radi dovršenje kupiti. Da, idemo vozati motorom. Kratko, jasno i brzo i učinkovito. Evo ga. Fotoaparat. Možemo da krenemo. Već prva priča malo. Opa. A ne, ja tu čoben i vozim. Idemo. Kamera treska, ok. Može, može, staj. Kop, kop. I evo nas ljudi, izvinite zbog malo vaše vožnje, pošto u jednoj ruci držim fotoaparat, a u drugoj ne držim ništa, pa nastavit ćemo samo kada motor stavim na nogare, pošto ne mogu jednu ruku, pa vidimo se. Ljudi, možemo nastaviti da krenemo s nastavkom, evo, približavamo se tu našem rudniku u Staradima. Ne znam kako se čuje, pošto mi je malo loši zvuk na fotoaparatu, ali sad će to biti dobro kad ja malo izeditujem. Mislim, nadam se da će biti bolje, ali nema to nikakve veze. Pogledajte. Pogledajte vi taj rudnik naš. Malo nije baš neka interesantna situacija. Tu je ta nova termoelektrana, nadam se da je vidite, sada ću da ublažim sunce. Pogledajte, evo vidite. Vidite sada, sada malo loše vidite. Evo pogledajte, to je bio današnji malo kraći uvod, ono što ćemo da radimo motorom, samo da se provožemo, da malo dođemo ovdje do rudnika, znači pogled je fantastičan, pa sada ćemo malo da odemo do moga motora, da vidite vi kako to sve izgleda, nije to da to malo da se pohvali, nije. Evo vidite, to je sama moja mašina, BMW, brate. Šalim se, nije BMW nego Peugeot. Ovo nema se tu šta gledat. Tu. Ima naj kacigu, ali ne mogu da kladim prizur sa kacigom, pošto nema smisla. Evo ga, to su moje tablice. Solo, hoću da znam polo mi. Solo A dominira. Znači, šta pali? Ljudi, to da se tiče ovoga našnjeg vloga. Mini vlog, ovo je nešto oko mini vlog, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi.